Ispovest Miljane iz Loznice podelila je mišljenje javnosti. Naime, na svadbi svog brata doživjela je nešto što je ostavilo u šoku. Želim da podelim jedno svoje iskustvo koje mi se desilo, kojeg se ne stidim, ali s druge strane ne znam koliko su pametne odluke mog brata. Moj brat se upoznao sa sadašnjom ženom još na početku studija, a pošto su malo duže studirali, tek nedavno su odlučili da se venčaju. Ona je poreklom iz Novog Pazara, odmah da se zna da nemam ništa protiv, ni protiv koga. Pre svega smatram da je svako ko živi u Srbiji Srbin, kao što je svako ko živi u Americi Amerikanac, bez obzira na veroispovest. Ali mi potičemo iz patrihalne porodice i bili smo zatečeni njihovom svadbom. Prvo, oni su imali klasično venčanje u Beogradu u subotu, a onda su u nedelju svi svatovi išli u Novi Pazar. Mlada je iz bogate porodice i njeni su želili da se napravi veliko venčanje, kako samo oni mogu da prirede. Mi smo svi put toga krenuli u Loznicu. Venčanje nije bilo u crkvi, nisam to ni očekivala. Išli smo u restoran na obodu mesta, koji je stvarno lep. Divno su aranžirali sve. Njena familija je jako ljubazna bila. Odmah da dodam i da mi nismo sa njima ugovarali ništa oko veselja u njihovom mestu. Jer kakve veze ima? Već smo jedno davili u Beogradu, pa hajde još jedno kod mlade. Ono što nas je sve jako iznenadilo jeste kad smo naručivali piće da pijemo. Rekli su, za pivo nema, za rakiju nema. Na cijeloj svadbi se nije služio alkohol. Kad se nismo prevrnuli, ne treba nama da se opijamo ili šta već, nego da nazdravimo. A dobro znam da muslimani po Bosni i Srbiji piju alkohol, jer ne žive u Saudijskoj Arabiji, nego u Evropi, što je i normalno. A onda me je odluka ova baš začudila, jer ipak je moj brat mladoženja, a ne ona. Nismo mi njima ništa rekli, ispoštovali smo odluku. Brat se pravi lud, neće da komentariše. Ništa što se tiče snajke. A mi isto tako ćutimo, šta da radimo. Posebno što je čudno je da njeni žive u inostranstvu odavno i da su ovdje došli da plinu pare za svadbu na svoj račun i način. A mi ostali smo suva grla. Ne znam da li je to normalno, ali ako već žele modern brak, bez crkve, bez običaja, opušteno sve, onda zašto moramo da pijemo sokiće umjesto šampanjca ili neke domaće rakije? Zanima me što misle drugi ljudi u Srbiji o ovome, i pravoslavci, i katolici, i muslimani. Želim da proširim svoje vidike.